Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Zato što se ja bavim lekovitim biljem preko 20 godina i stvarno posjedujem veliko znanje. Ja to inače sama berem, zato što volim da berem to u dobrom raspoloženju i onda imam te male količine i čajeve i tinkture i kreme i uvek dođem do nekih starih receptura, to me jako interesuje. I onda radim male te radionice za decu, za odrasle, tu edukaciju i tako. Što ja znam, uživam u tome. Poštovani gledaoci, dobrodošli u Milevinu kuću čaja. Kuću zdravlja, gostoljublja, mira i raskoši prirode planinske lepotice Tare. Uživajte! Najkraća veza domaćinstva Milevina kuća čaja sa Beogradom vodi pravcem Valjevo, Debelo brdo, Rogačica i Bajina Bašta u dužini od 201 km, odnosno oko 3 sata i 20 minuta vožnje. Ukoliko više volite lagodnije, ali nešto duži put, možete koristiti saobraćajnicu koja Sokolinu preko Kremana povezuje sa Užicem i autoputem Miloš Veliki i koja je 40 km duža. Stigli smo na Sokolinu, slobodno mogu reći jedan od najlepših delova Tare, a ujedno i u domaćinstvo koje je obeležilo ruralni turizam ovog kraja. Milevina kuća čaja. Domaćini, dobar dan vam želim. Dobar dan, dobro nam došli. Bolje vas našli. Danas imamo privilegiju da budemo gosti ozbiljnog poznavaoca prirode Tare i njenih blagodeti. Molim te, budi džentlmen i predstavi nam mamu i baku. Ja sam Nemanja, ovo je Mileva, 40 godina. Mileva ima 64, baba ima 94 godine. Da je pozdravimo. Bako, dobar dan. Pozdrav. Ćao. Šta bi tek ona imala da nam ispriča? Mogla bi svašta, da. Sam naziv Milevina kuća čaja već mnogo nagoveštava, ali prepuštam vama da nam kažete zašto se baš tako zove. Pa zato što se ja bavim lekovitim biljem preko 20 godina i stvarno posjedujem veliko znanje. Vi ste nasledili tu tradiciju. Da. Moja pokojna baka i mene je to uvek vuklo.
A i posluženje dobrodošlice je tradicija koju čuvate. Da, kako da ne, to je velika tradicija u zapadnoj Srbiji. Evo, izvolite. Ajde, izvolite. Ovo je nešto specijalno. Vidim da koristite integralno brašno. Jeste, heljda. Planinski fazon. Jeste, kako da ne. Evo da odlomim parče, pa u sol. Tako je. Da. Mileva, heljda ima drugačiji ukus od one u gradu. Biće da je ovo prava. Da. Posle puta valjalo bi se i malo zasladiti. Kako da ne, da dobijete malo energije. Ovo je slatko od ljubičice. Mileva kakvu samo boju ima. Da, pa prelepa. Kažu da ljubičasta boja sluti na onostrano. Posebna, da. Nemam zdravstvenih problema, ali vidim da ću danas probati razne preventive. Da. Remont. Ali može To, i za to. uživanje, može i za Generalno. uživanje. Kakav mističan ukus. Posebno. Ima lepu aromu. Jeste. A i rakija je obojena lekovitim biljem. Ovo je domaća šljiva. Ja inače oplemenim sa raznim biljkama. Ovde trenutno je majčina dušica. Morate probati. Šta se mora, nije teško. Nemanja, hoćemo li? Naravno. Živeli. Živeli, dobro došli. Živeli, vas dobro nam našli. došli. Bolje vas našli. Da da Bog šta je dobro. Za cirkulaciju odlično. Ovo da prodajete u apoteci. I ovo je čista šljiva, znači neprskana domaća šljiva i to stara sorta mađarki. Odležala i onda bude tako blaga, pitka. A pošto znamo šta nas sve danas čeka, predlažem da sa sinom krenemo u obilazak smeštaja. Kako da ne, Nemanja, pratimo te. Baš. Može. Hoćemo polako. Domaćine, ma da li je to smeštaj u autentičnoj planinskoj kući? Ovde su dve jedinice, po 4 osobe prima svaka. To su studijski apartmani u planinskom stilu rađeni na 995 metara nadmorske visine u Nacionalnom parku Tara u potpuno prirodnom okruženju. Kuće su satkane od cigle i drveta, koji su odlični izolatori. Radimo preko cele godine. Grejemo se na drva. Terase pripadaju gostima. Te terase pripadaju gostima i obično se ljudi druže tu, poznaju, ostajemo prijatelji tako dugo godina. Vidim, čeka ih okropljenje. Rakica ili neko meze obično čekamo na stolu i tako. Ako je zima, obično ljudi odmah priđu i posluže se i tako. Da vidimo kako je unutra. Hajmo, izvolite. Ovo nam je znači ta jedna jedinica. Ovde nam je kuhinja. Imamo šporet na ogrev, pošto su ovde jake zime. Bukova drva inače koristimo. Ovde 4 osobe mogu da se smeste u ovim apartmanima. Čini mi se da je idealan raspored za roditelje sa decom. Jest. Najčešće nam dolaze ljudi sa decom. Ko ima decu zna koliko je dragocen boravak u prirodi. Jest. Posebno na Tari. Upravo tako. Baš ste ga ušuškali. Jeste. Da bude, da kažem, autentično u planinskom stilu kako dolikuje jednoj planini Tari. A šta ima u kuhinji? Kuhinja, evo je ovde, mogu da vam pokažem. Elementi. Viseći delovi, posuđe, sve za neko, znači, osnovno korišćenje. Ako nešto slučajno zafali, tu je majka, može da se zatraži od nje. Mi odmah izađemo u susret, donesemo šta treba. Mada ko jednom proba Milevinu kuhinju, više ne... Više ne kuva sam, to znam ja najbolje. Tu nam je i trpezarijski sto. Tu je trpezarijski sto ako treba nešto da se čelabrcne ujutru na brzaka. Uglavnom gosti naručuju od nas hranu domaću. Imamo privatnu proizvodnju i mesa i bašta nam je tu. Sve nam je tu, da kažem, na prirodnoj bazi. Ostalo nam je I naravno toalet, mokri čvor je tu, WC šolja naravno, tuš kabina, lavabo i sve ono što je potrebno. Ako nešto zaborave od kozmetike, Mi uvek imamo ovdje. da pogledamo i drugo. Idemo i drugo. Nemanja, druga jedinica, druga terasa. U suštini malo drugačiji raspored. Ovde imamo ciglu i naslagana drva. To je bukva i grab. Da vidimo kako je unutra. Ajde da vidimo kako je unutra. Malo je drugačiji raspored. Jeste. Au, koliki krevet. Ovdje ima leževa koji su prekriveni ćilimima koji su inače iz ovog kraja, da kažem, vrlo autentični. Ornamenti mi vuku na zapadnu Srbiju. Zapadna Srbija, tako je. Ovaj mi se mnogo sviđa. Isto također kuhinja, mokri čvor, imamo Wi-Fi, televiziju nemamo još uvek. Moram da vam čestitam na odluci. Molim te, nemojte ni da je uvodite. Dobro. Jedino ako hoće da gledaju lepše od Pariza. Pa možda crtaće, eto, neku deci da pusti. Inače, televiziju niko ni ne gleda, u suštini, posebno ne na Tari, uglavnom ljudi dolaze ovde, što kaže naš narod, da se odmori kod čoveka. I u kupatilu da se osveže kao ljudi. Tu je kupatilo, jeste
imate takođe tuš kabina sa lavabom, sve je cakum, pakum, vakum. Poenta ovog smeštaja je samo da se prespava. Jeste. I ceo dan istražuje priroda. Uglavnom su oni na vidikovcima, na jezeru, na Drini i tako obilaze, da kažem, lokalitete koji su zanimljivi u ovom kraju. Milevina kuća čaja ima poseban način kako ugovara cene i aranžmane. Pojasnite nam u čemu je caka. Uglavnom se cene kreću ovde od 35 do 60 eura. Sad zavisi sve od smeštaja i koliko ko od ljudi daje. Uglavnom mi se sa ljudima dogovaramo, posebno sa ljudima koji su teško boleli od raka, da kažem, od karcinoma i od tako neki stvari, leukemije i tako dalje. Njima uvek dajemo malo jeftinije, jer i sama Mileva je imala rak dojke, ne znam da li ste upoznati, nije ni bitno, pa i eto, empatija iz toga kreće ka tome. Deca su posebno dobrodošla. Interneta ima, a hladno ne bude zbog grejanja. Tako je. Ko vam je omiljena ciljna grupa? Pa naša ciljna grupa su uglavnom ljudi koji su ljubitelji prirode. Znači ljudi koji žele da se odmore od gradske vreve, da se odmore od te gradske buke i dolaze nam često. Milevina kuća čaja poznata je i po Milevinoj kuhinji. Jeste. A šta drugo na tari da se sprema nego... Domaći proizvodi, imamo organski krompir, šargarepa, paprika, svinjska butkica, pečurke sušene, imamo koprivu, imamo Milevin začin i povrće. Hoćete da kažete da je to mlada kopriva? Već se pojavila. Da, tek je krenula, vrlo malo je ima, pošto su velike slane. Jutru hladno je, ali već je krenula. Dosta je mlada. Može od nje da se pravi salata sveža, pravi se čorba. Pa to ćemo sa domaćim piletom staviti je u našu čorbu. Da li vaši gosti uopšte znaju koliko je kopriva zdrava? Pa neki znaju, neki ne. Ima u sebi materiju jednu koju ne mogu sad da se setim, koja je dobra, koja ima problema s karcinomom. A inače je veliki čistač krvi i može da se jede preko cele godine. A koje pečurke imate? Od pečuraka sam sušila sunčanice i divlji šampinjon. Stavljate i puno povrća. Da, karfiol, brokoli u povrtnoj bašti, pošto ima već 20 godina kako sejemo organsku povrtnu baštu. Mileva, veoma je zanimljivo da vidimo kako izgleda i funkcioniše bašta na 1000 metara nadmorske visine. I to još na tari. Da, pa ovde je kasni vegetacija otprilike oko mesec dana, ali uspeva sve. Stvarno? Od krtolastih do baranije, paradajza, krastavaca, to je naša proizvodnja, pasulja, sve proizvedemo. Mi koristimo stajnjak kozjeg đubreta i to je to. Plevi se više puta, u tom je razlika između organske proizvodnje i proizvodnje koja se prska. I kakav onda bude ukus? Totalno drugačiji. Naprimjer, ja razlikujem kupovni krompir, krompir koji se prska ili krompir koji je razlikujem jaje kupovno od ovog jajeta. Dobro je da i deca znaju tu razliku. Žive onako baš kako smo mi nekada živeli. Baš dobra deca, skroz. Blago njima. Jeste, uživaju. Dođu kod bake i uživaju. Pile deluje baš jedro. Ovo je pile domaće, jeste pravo, nije brojler. Ja već godinama ne koristim to kupovno pile zato što je puno hormona i antibiotika. I računaju da je jedno od najzdravijih mesa, ali boga mi nije. A onda su ove moji jedu samo kukuruzi, gliste, travu i tako. Mileva, šta mislite? Hoćemo li smeti mi da pustimo ovu informaciju u etar? Pa, ne znam, vi probajte, a ja bi je pustila. Pa sad ljudi imaju izbora. Jedni zagovaraju GMO ili GMO, ne znam nije kako god, a jedni su protiv toga. Ja kažem, ne, ništa ja ne bi zabranila, samo mora da piše. Lepo, transparentno, ko želi neka izvoli, ko želi ovo organsko, on jede organsko. Tako je. Sad stavljate sve sastojke u glinenu posudu. Jeste, to je naš cepter. I doda se još pečurki. A najlepše što se sada ovde dešava je preslatko društvo iza. Da, komšije, oni su stalno sa mnom se druže i mnogo su dobri. Pomažu, lože vatru. Dođi, Sara. Vidi, je li dobar? Saro, je li ukusno? Je li super? Nemanja, dođi sine da odneseš sarč. Lagano ga polako. Samo ga lagano spusti. Nemanja, jel ćeš moći? Može. Malo je teži, ali dobro.
Da li ste vas dvojica raspalili vatru? Da. Jel vam zanimljivo da se igrate vatrom? Da. Kako? Da dodamo još koje drvo? Da. Zovite nas posle na proveru. Bravo, Nole, bravo, majstore. Bravo, Lutko moja. Ljubi. Dobro je, odlično, To je odlično, super. dobro. Dobro je, bravo. Mileva, jel taman? To je super. Taman, super. Idemo sad dalje u razgledanje. Da, životinje. Šta sve imamo ovde? Imamo koke, kozice i imam jednog ljubimca, Laleta Magare. Laleta. Jeste, Lale. Hoćemo da ga upoznamo? Može, odi, Laki, dođi. Dođi, ajde, ne boj se. Ajde malo da se mazimo, malo. Glupane, jedan, glupavi, što si ljut? Pa nisi bio danas na paši, a? Zdravo, Lale. Gde si, evo. Kako mu je mekana dlaka. Ja, šta treba malo da se Vidi kako se grli. Ja, šta voli decu, polako, pazi. Joj, Laki je genije. Osjeća ljubav. Kako ne, pa i oni osjećaju i oni ti daju isto dosta ljubavi i te energije. Oni nemaju negativne energije kod njih. A koze su poznati nutricionisti. Tačno znaju šta. One jedu hajdučku travu, jedu majčinu dušicu, jedu kantarion, jedu podubicu, jedu podbel. To ništa krava ne jede. I zato je njihovo mleko izuzetno zdravo. Naprimjer, njihovo mleko se vari od 20 do 30 minuta kad se pojede, a kravlje od 2 do 3 sata. U tom je razlika. Sve što je lekovito, one jedu. Evo, ovo je jaglika ili jagorčevina. Ona je među prvima cveta, a lekovit je i list i cvet. Ima dosta vitamina C. U dvorištu je ima dosta. U doba smo godine kad vegetacija tek kreće, a ste nešto od lekovitog bilja sačuvali od prošle godine. Ovo je smilje, izuzetno lekovita biljka. Ona je za kožu, prave se od nje razne kreme i pije se čaj, ona je za opuštanje. Onda ima majčina dušica ili majkina dušica. Ona je dobra za viroze. Ako je deca piju preko cele godine, neće imati nikakve virusne infekcije. Sjajno. A ovo je kantarion, jedan od najjačih antidepresiva u prirodi. Ovo je hajdučka trava. Nju često nazivaju ženskom biljkom, pošto je dobra ginekološki kod žena, za sve vrste svega. Ovo je zdravac. Zdravac. On se koristi u jednoj mešavini za hormonski karcinom dojke, a inače je crveni zdravac mnogo dobar kod žena koji jednostavno ne mogu da zatrudne, a nešto i malo fali. Milevine biljke leče telo, a Milevina kuća čaja dušu. Ako ste željni preporoda, pribeležite ove informacije i krenite put divne tare na potpuni remont. Mileva, evo nas u lovu na lekovite biljke. Vidim da ste već spazili nešto. Evo ga podbel. Evo podbel smo naši, krenuo je da cveta. On je među prvima od biljaka u proleće kad krene da cveta. Zašto je on dobar? On se koristi isto za plućne bolesti, pušači, onda deca sa bronhitisom. Koristi se prvo cvet, pa onda kasnije list, pa se pravi kombinacija. Oko nas je tipična tarska vegetacija. Jeste, a ovo je smreka, kleka, već kako je zovu, a inače je izuzetno lekovita, od 3 do 5 bobica može da se pojede, a inače koristi se u razne rakije, prave se razne tinkture, ljudi vole to da piju, pitka je. Kažu da je idealno 33 bobice. Jeste, neko 33, neko 40, sve zavisi kako ko voli, od arome. A ono tamo ljubičasto? Da, to je šafran, divlji šafran. Aha, divlji šafran. Jeste, ima ga dosta na tari. Mileva, samo što smo prošetali po ovom suncu pa smo već bogati. Kako da ne, priroda oplemenjuje ljude, daje ljudima pozitivnu energiju. Ja to kažem da ih okupa, da ih umije priroda. I D-vitamin od sunca. Kako ne, D-vitamin svakako jeste pored ove zime, mada nije bila jaka, ali opet sunce je sunce. Da uživamo malo u D-vitaminu. Kako da ne, može. Baš i prelepo greje. Super.
Ključni sadržaj ovog dela tare su vidikovci, manje i više poznati, a ovaj je jedan od glavnih. Jeste, glavni vidikovac Okolarici, jedan od posećenijih vidikovaca posle Banske stene. Zaista je impresivno. Ima kanjon dole, 300 metara je dubina, imaju razne pećine, izvorišta. Prelepo je. Da krenemo u zagrljaj guste šume četinara. Može. Evo, dok prolazimo ovom stazom, primećujem koliko tišina zapravo ume da prija. Jeste prelepa tišina, tišina koja leči. Ptice cvrkuću, vazduh pun smole, čistoće, lepote, sunce, zraci. Zaista prelepo. Da li i ovdje ima šumskih plodova? Kako da ne, ima u ovom delu borovnice, onda ima dosta jagorčevine, ima dobričice, jer one vole taj zasenak. I ima pečurki. Pečurki ima dosta. Tara je bogata i florom, i faunom, i životinjama, baš svim je. Tara je planina broj 1. A sad nam slede trenuci koji ostaju urezani u pamćenju za čitav život. Tako je. Mileva, šta se ovde desilo? Ne znam da li kamere mogu da prenesu. Bože, koja je lepota. Ovde je zaista Bog ostavio lepotu, ostavio ljubav. Spojio kamen i drvo, i vetar, i sunce, i sve. Ovo mora da se doživi. I ovde se isto ćuti. Da, ovde tišina. Tišina koja leči, jeste. Sa vrlo malo reči. Uvek doživiš nešto novo, uvek doživiš nešto drugačije. Imaš tu ispunjenje. Svaki put nova dimenzija. Upravo, posebno, baš prava lepota. I da pomenemo da je u blizini čuveni srednjovekovni manastir. Jeste, srednjovekovni manastir Rača, manastir iz 12. veka. Tu je bila i prepisivačka škola i ima muzej ćirilice. Blizu je manastira, to isto treba pogledati. Ja mislim da je to zadužbina kralja Dragutina. Da kažemo i da je veliki patrijarh Pavle boravio. Tako je, jeste. Jedno vreme je bio kao monah u manastiru Rača, jeste. Vredi pomenuti da na samo 20 minuta od vas protiče i najlepša reka Evrope, a možda i sveta. Reka Drina jeste, jezero Perućac, jezero Zaovine, zaista okruženje je predivno. Ako je Bog delio lepotu, nama je zaista podario dosta. Priča o riznici lekovitog bilja tare. Kakva sve blaga čuvate ovde? Pa ja pravim razne tinkture, meleme, kreme. Evo, na primjer, ovo je namaz od sremuža, nešto poput pesta i imaju kapi od sremuža. To obično uzimaju koriste koji imaju probleme sa kolesterolom, visokim pritiskom, onda on reguliše to i čisti krvne sudove. Onda imam razne kreme koje pravim na bazi prirodnih smola i pčelinjeg voska. Zašto su one efikasne? Pa pravim i za lice, i za telo, i za dermatitise, za psorijazu, onda pravim od gaveza, za obično uzimaju sportisti, za uboje. Onda pravim razne džemove, slavni i sladak program, to radim po poručbini. Da li ima neki neobičan? Džem, na primjer, od divljih jabuka. Za to nisam čuo. Da, divlje jabuke, malo gorčiji ukus ima, ali je prelepo sa maslacem i sa prepečenim hlebom, odlično je. Ovo su vam, koliko vidim, neke pečurkice. Da, sušim obično sunčanice i divlji šampinjon. Preko zime se koristi, ali najlepši su kad su sušeni, mnogo su lepi. One dođu više kao začin. Jeste, dodaje se u... Koji miris. I onda radim razne tinkture protiv bora za žene, to dosta kupuju. Nešto sam drugo hteo da vas pitam. Može. Pošto sve vreme pričamo o biljnom svetu koji leči telo, da li imate neku biljku koja je lek za dušu? Može, kako da ne, imam srećni čaj. Srećni čaj? Da, ima srećni čaj koji je u kombinaciji sa matičnjakom, potplotušom i još neke biljkice. Izuzetno je dobar i pomaže, on opusti organizam i čovjek se osjeća malo drugačije, ali duša mora da se leči. Jel tu negde da mi pokažete? Pa evo ima malo tu. Da pomirišem malo. Može. Uf! Spustila se noć, pucketa vatra oko ognjišta, prava planinska idila.
i razgovor sa domaćinima koji zaista imaju šta da nam kažu o ruralnom turizmu, jer vidim da baš uživate u njemu. Kako se desilo da dođete do prvog gosta? Imali smo mi tu neku ideju da mi to napravimo seosko domaćinstvo za u budućnosti, da se bavimo turizmom. Mi smo napravili smeštaj, pa maltene nismo imali za 4 persone. I onda su neki naši poznanici zamolili za neke njihove prijatelje, pa je to tako krenulo. Tako isto krenulo i oko lekovitog bilja. I onda smo hteli da spojimo to lepo i korisno. Budimo realni, gostoprimstvo našeg naroda se najviše vezuje za ove krajeve. Jeste, Je jeste. li to nešto što je u genima naroda ovog kraja? Ja mislim da jeste. Da je naš narod u ovim krajima zaista gostoljubiv. Nema veze bilo kog putnika, namernika, bez imalo straha i bilo čega će pozvati na kafu, rakiju, hranu, šta imaju da posluže. I to se prenosi s kolena na koleno. Nemanja, tebe život u jednom trenutku odveo u Beograd. Nisi izdržao, Bogu hvala što je tako. Da, hvala gospodu. Ali da te pitam, da li se ta nit gostoprimstva prenosi na mlađe generacije koje su ostale da žive ovde? Pa preuzimaju. Jeste. I to je od srca u našim kretu. Ljudi iskreno, od srca, onako, baš posluže ono šta imaju. Da li je slučaj i kod vas da se iz tih toplih odnosa koji vladaju u ruralnom turizmu dese i prijateljstvo? Rađaju se iskrena prijateljstva i ostaju, jer kod nas uglavnom ljudi koji dođu, ja želim i volim, jer i meni je tako lakše da se ponašaju kao da smo familija, porodica i uvek se vraćaju i onda postajemo veliki prijatelji. Mi imamo drugare, sad mogu da ih nazovem drugarima, bili su nekad naši gosti koji dolaze preko 15 godina. I dovode nove goste. Da, i uvek dovode nove goste, jer mi se nigde ne reklamiramo, kod nas je ono od usta do usta. Nemanja, kakve su ti ambicije? Da li možda sve ovo vidiš kao neku svoju budućnost? Pa prepoznajem naravno, planiramo šumsku radionicu za decu. Tu će deca se upoznati sa prirodom, sa načinom života u prirodi, što je jako bitno. Upoznaće se sa raznim kulturama bilja, sa životinjama, sa, tako da kažem, okruženjem u kome živimo. I sigurno je da je budućnost nas u prirodi. Sigurno. Tu nema... Da, to je tačno. Tu nema greški. Jer u prirodi čovjek ima mir, ima neku sigurnost. Planiramo isto da proširimo kapacitet. Ovo je nešto novo što pravimo. Isto će biti kao u onim apartmanima 4 osobe u ovaj smještaj, 4 će biti u donje. S tim što ovaj apartman će imati galeriju gore. I na to ćemo posebno posvetiti pažnju da se odradi u jednom etnom stilu i da se uradi, da kažem, autohtono za ovaj kraj. Mileva, šta se desi sa decom, ne samo ovde kod vas, nego generalno kad dožive kontakt sa prirodom? Deca se vrlo brzo prilagode. Deca su prilagodljiva i prepoznaju taj moment. Nekako umeju da se sažive sa prirodom. Oni zaborave da postoje telefoni. Oni su po ceo dan u dvorištu, nađu za animaciju, igraju se, ne igraju s igračkama preko celog dana. I to je neverovatna priča. I za kraj jedno pitanje. Da li možete, kad vam dođe gost prvi put, iz njegovog pogleda da zaključite koji mu čaj ili tinktura fali? Pa ne mogu baš toliko da prepoznam, ali mogu da prepoznam tugu, a tuga je uzrok nečega. I mogu, pričajući kroz priču s ljudima, dosta ljudi mi kaže samo što je pričao sa mnom da mu je dosta pomoglo. Ali tugu mogu, u očima se vidi. I šta kažete za mene? Pa dobro, vi ste ostvaran čovek, ali ipak vam treba srećni čaj. Srećni čaj. Tako je. Hoćemo ga piti večeras. Hoćemo, zašto da ne, zašto da ne. Jedva čekam, ali u suštini, svi gosti koji dolaze iz grada su manje više za psihijatriju. Pa dobro. Šalimo se malo. Da. Nisu za psihijatriju, ali za seoski turizam definitivno da. Definitivno. Da, jeste. U Milevinoj kući čaja trpeza na otvorenom i još nas je sunce ogrejalo. Da li može lepše? Jeste, danas je prelep dan. A sunce je ogrejalo i ovaj vaš sir. Jeste, to je naš kozji sir u maslinovom ulju sa začinskim biljkama. Stvarno, sir je vrhunski. Pravi se od neobranog mlijeka. Nemanja, da te zamolim jednu kockicu da mi izvadiš. Kako da ne? Da ga probam. Kako da ne? Najmanje moguće. Ja ću ko za sebe da biram. Jel kao za sebe? Evo, izvoli. Aha, on je tvrd. Jeste, to je prevreo sir inače, a još je lepši sušeni sir, poput parmezana. Fantastičan je. To je malo što je ostalo, preteklo, da. Sad sledi zalogaj za večnost. Tako. Au, šta je ovo?
nuklearna elektrana. Da, da. Mnogi imaju odbojnost prema ovom siru. Jeste, nažalost. Ne bi uopšte primetili da je koziji. Nema onog mirisa. Mnogi to kažu, zato što koze ne jedu pominje i ne jedu koncentrovanu hranu. Jedu samo travu, bilje i u zimskom periodu malo dobiju ječma, zobi ili kukuruza, zato što jedu sušenu hranu pa je manje kalorična. I onda sa takvim sirom ne ide beli hleb, već... Da. Ide heljni hleb i ima malo beloga hleba, pa ko ne voli heljdu. Ja je obožavam i odmah ću da je pridružim. Ovaj mali zagoreli deo. Da, malo je pečeniji. Da čapnem još jedan zalogaj sa ovim čudesnim sirom. Golem gušt. Heljda je zaista kraljevska biljka. Nema glutena, ne prska se, nema prirodnih neprijatelja, a stara dosta biljka koja je zapostavljena. Već ste izneli čorbicu. Da se ne ohladi. Hajde da je probamo. Ajde da je probamo. Da vas zamolim da mi sipate. Može, ajde. Malo za Kako da ne, degustaciju. evo, ja ću. Da vidimo šta se tu desilo. Evo tanjir. To je krem čorba, domaća koka sa koprivom. Tek je krenula. Taman, nemoj više, molim te. Okej, evo, izvoli. Još se dimi. A i ne deluje kao prava čorba. Koliko ima mesa i sastojaka, mogla bi da bude i glavno jelo. Da, može često, da. Zato što je domaća koka. Domaća koka. Vi to govorite sa takvim značajem, a dosta ljudi je zaboravilo kakav je to ukus. Jeste. Ja mislim da je dosta ljudi zaboravilo kako izgleda taj ukus. Da ga doživimo i još sa ovom mladom koprivom. Još jedna kašika za večnost. Prijatno. Da, ukus koji nas podsjeća na detinjstvo kod bake. Jeste, stare stvari zaboravljene. Šta je ovo? I kako se diskretno osjeća i kopriva? Pa još tu neki začin. Moj začin stavljam koji sama ja pravim od samoniklog bilja i peršuna i celara iz moje bašte. Ide tu majčina dušica, ide selen, ide čubar, ide još svašta nešto. Nemojte sve da mi kažete. Hvala vam na ovom umeću. Moram ovako da vam čestitam. Hvala. Ovo je najbolja čorba koju sam godinama unazad probao. Hvala. Nemanja, jel pravi mama ovo? Čoveče, pa kako se nisi još oženio? Dovedi snajku na čorbu i... Je, tako je. Da pređemo na sad. Da, hoćem. Ajde. Jel možeš sam? Mogu, jasno. A sad kreće spektakl. Da zabeležimo važan moment otvaranja sača. Kontrast drugom rukom. Kako se dimi. I još uvek se krčka unutra. Mileva, šta ćemo sa mirisom televizija kad ne prenosi? Pa ja se nadam da će osetiti gledalci. Preko slike. Da. Preko jest, slike. jest. Hoćemo da sipamo domaćice. Pa kako da ne? Da mi proberete the best of. Da. Od svega. E tako, krompira. Kažu neki u Srbiji kao za hleb. Krompir naš nasušni. Da. Čuvena krtola. I jedno parčence od butkice. E tako, taman. Može još? Nemojte, nego se vidi po boji. Da. Ste tačno u sekund skinuli. Da, sve je domaće. Da probamo novu kreaciju. Tako da ne. Prvo da pokažemo butkicu. A hteo bih i da vam objasnim šta sad pokušavam da uradim. Da napravimo od ovog kao neki kanape. Tarski kanape. Da stavim na meso krompir, brokoli, šargarepu, sve sastojke i da ih plasiramo u Beogradu kao kanape Milevine kuće čaja. Može. Da. Sa heljdinim hlebom. Da, sa Novi heljnim brend. hlebom, može. Može. Jedan zalogaj će biti 4-5 evra. Jel vam okice? Pa dobro, dogovorit ćemo se oko. Dogovor? Jeste, oko. Meni samo 20%. Važi, dogovoreno. Pa napravimo Da. brend. Znači, parče krompira, šargarepice, parčence butkice i malo brokolija. Evo, sve u jednoj viljušci. I dodam parčence heljinog hleba da mu da formu. Zbog ove gospode u Beogradu morat ćete malo da se estetski... Malo će biti lepše upakovano, da. Da probam. Ipak ukus prodaje proizvod. Ukus prodaje proizvod. Ma nema, ubija kakav je. Hvala. Ali iskreno. Često Evo ga, naručuje. javlja se Lale. Laki. I on je gladan. I on je gladan. Pa nemojte da čeka. Dobar je. Ništa, da ne čeka ni Lale, ni mi, da se poslužimo, ali prvo da nas... Živeli, dobro mi došli. Bolje vas našli. Bolje vas našli, živeli. Živeli. Milevina
Levina kuća čaja je zapravo kuća zdravlja. I kada vam se desi da osetite boljitak u ruralnom turizmu, onda shvatite složenost i vrednost te ponude. Meni je najdragocenije što sam u ovako kratkom periodu opet shvatio koliko smo mi kao zemlja bogati. Tako je. Samo mogu da vam poželim prave goste. I ako ste me tako doživeli, da vam se što pre vrati. Kako da ne? Hvala Ljudi vam koji puno. vole prirodu su zaista pravi ljudi. I da nas što više lečite, koliko je u vašoj moći. Tako je, maksimalno da. Hvala vam puno, dobrodošli ste ovde uvek. Kao što vidite, ovde je priroda koja nas okružuje prelepa, tako da i ljudi koji dolaze u nju su prelepi. Vidimo se uskoro. Hvala vam puno na svemu i Važi. sve najbolje. Sve najbolje, prijatno.